I čao drugari, dobrodošli nešto. A gdje mi bre ovo? Šta radim bre? I čao drugari, dobrodošli na još jedan video poslije dugo vremena. Evo malo da ulepšamo BMW-a. Mislim da ulepšamo. Ja sam bio pametan prije par... Sorry, prije godinu dana, koliko već. Pa sam istopio ovaj znak. Ali evo sad ću stavim ovaj novi. Nemojte me pitati koliko košta, pošto mnogo košta. Tako da ono... Ajde imamo, znači... Ovdje ima ovaj kao lepak, to se skine. E sad ono što nama treba, to je fen, a to smo zaboravili. Ali ajde, nema veze. Ugrijat će se nekako. Ajde imamo kako to ide. Znači, ima kao ove dve rupi, ja ga stavim u krilo, znaš? Ne bi me čudilo. Stisni to jače. Ulubi gepek. Be a man. Te meni nešto ovo ne vedi. Ti budu skinuli klinci sutra taj znak od 5 soma. Čuti bre. To ćemo da isjećamo da vedi 5 soma bro. Kako se lepše gleda. A? Da, drugi auto. Drugi auto. Drugi BMW. Kupio sam još jednog BMW-a ako niste znali. Eto ga brate, namestio si. Eto ga, namestili smo novi znak. E sad idemo dalje. Šta je dalje? Dalje je ovdje. Čekaj brate, da ostavim ovo. Nemoj me snimaš tako u facu. Ja se moram opet da snimam zbog tebe. Dalje idu migavci. Se kaže migavci ili žmigavci ili... Ili žmigavci. Ajmo. Evo ga. To, brate, Slavija što si stavio znak. Dakle, kako skidaju ovi migavci? Imate ovdje. Evo da vidite. Ovaj mehanizam koji gura ovdje da zabravi i dakle uzmete migla, ovako ga povučete i trenutak i izvučete. To je kako da nekom iskinjate migavce na BMW-u. Da, kako neko. E, sada nam je potreban ravan šalciger, pošto nemamo ravan šalciger, imamo neki nožić tu. Ovo je fora, sad grebem auto svoj. Bila bi fora. Nožića. Evo ga stari migavac, pogledaj kako to ružno izgleda. Njega ćemo da ispoliramo i da ga ostavimo. Vidi ti, brate, kako to izgleda. Migavac stariji, brate, od tebe. Pa, brate, nisu još ti isto. Kad Milan kupi nešto na AliExpressu. Čekaj malo da obrišem ovo. Možda me kičva boli. Pa ne tako, brate, uvijek na krpu staviš. Misliš, a? Mislim, zato što ćeš da okupaš svu elektroniku. Čovjek je u Jack teo da stavi vodu. Ma nisam u Jack. Ma ne, brate, u Johnny. Jacky Johnny. Da bude uvuk od taj Jack. Čekaj samo, jaj, ovo je ono iskrivlje. Ja ću da... Če da uđe? Če uđe. I loš? Ali jest. Evo ga. Pa nema kifabrički, bar. Sad kad ne radi, pazar. Da, nisi ne radi, bro. Šta će li pogledati? Sam nisam stavio pogrešnu stranu, no nisam. Sam stavio dobru stranu. Pa, kako se skida, gde stoji onaj... Jesi gledao gde stoji... To čudo, što se nateže. Evo, ako stoji ovdje. Malo trijem trake, reći će sve. Čekaj da stavim ovako dok ja dođem kući. Dobro, lepi su, brate, iskreno. Prelepi su. Na autu će da piše BMW X Ali. Ali X. Ali Express. Ne znam. Izgrebano. E pa drugari, evo stavili smo, nismo skroz, zalepit ćemo trijem trakom, ali ajde samo da imamo kako izgleda. Ti se ostaje upaljen.
E pa drugari, to je bilo to za ovaj video. Evo vidjeli ste šta se dešava kad kupujete kineske stvari, kako to ispada. Nadam se da se svidio ovaj videoklip, lajkujte, šerujte, subscribeujte se na moj kanal, pa se gledamo ostale videoklipove.